Ρέτσι, η Σταφίτσα. Ρέτσι, κοκρέκο, στο ερέκο. Πατσικαλιαδία. Τα τσίρισα, τα ρίχνω. Στο ερέκο, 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 Data rekao za Dalilu vezano kako on je došao kao tu. Zabole mene kurac šta kaže sa strane i mensuri bilo ko. To mene ne zanima. A to su oni shvatili, to su oni pričali. Ja kažem da to nije tako. Samo kažem da je istina i mensur svaki dan kuka na tu temu. Dobre, ja sad čujem da i ti pričaš o meni sve najgore. Pa sad mi kaži. Ja što sam rekla, zna se što sam rekla. Ja ne provodim toliko vremena u pubu. Dva put sam bio, dva put je nisi izodila iz usta. Dva puta nisi izodila iz usta. Ne si rekla, kad se budeš upalila i kad ti se budeš zahuhtala, vidjet će ona šta će da je budući. Da sam ja rekao, da sam ja rekao, da ću krenuti. O to ja sam rekao, pa ne ona da ću krenuti. Vi druge. A mesur čuti, ja sam rekao, to je bilo pre tri dana. A onda mi reci, ovdje direktno, nemoj neka u džepa, preko obroka, preko cigara, preko nečega. Reci mi direktno, ja kad imam nešto protiv nekog, ja mu kažem ovdje direktno. Direktno. A ima i neto pravo, Miki. Ne znam, ja sam naoružan jebote, život je ona. To jeste istina, tu se slažem da postoje ljudi koji ne mogu vas gledati očima. Ima i to pravo. Ali neće vam reći to nikad u oči. A mogu nešto, Milane, vidite. Činjenica je jedna, da smo ja i ona toliko u odnosu napravili grešaka i ovdje loših stvari, da ljudi mogu na osnovu toga da pričaju godinu, dve, tri, pet, deset i da nas okarakteriziraju i kao luks, i kao loše, i kao nemoralne, i kao preljubnike, i kao ovakve i kao onakve. Nepotrebno je analizirati naše ponašanje, našu priču, naše stavove, naš svaki korak. Ti mi više ovo ti kažu u oči, šta misli o tebi kao čovjek? Normalno, normalno. Misliš o meni da je moja veza takva, takva i takva. Da sam ja takav, takav i takav. Da sam ja to, to i to. I zdravo. Meni kad kažeš sada mensur priča meni za leđa o pubu nešto. Ja na to, razumiješ, kako bi ti rekao, ja nemam problem s tim, jer je on meni mnoge stvari rekao i u oči. E, to je to, čale. To je to. Ja nemam problem. Zašto je rekao ovdje? Ja nemam problem. Nekim na koristi ovo. Stani, to sam mi rekao. Jes, to ovo isti. Gledaj. Ej, Mićo. Pa ti je bolj se primio tu. Ej, ali ja... Ja, vidiš, ja takve stvari ne... Ona stvari pričao da Lili... Ja sam vidiš zašto je pošteno. Ja, na primjer, više ne pričam vama, ali sam se udaljio od vas. Pošteno. I neću da pričam, ali sam se udaljio. Dao sam jasno svoj stav. Poslovni smo, tu smo. Dobri ste vi prema meni, ja prema vama. Ja sam nikim ovdje, nic sam zbližavao, nic sam se udaljavao, nit kome prilazim. Nic s kim pričam, nic ikim babarluke vodim ko vi. Ja to ne vodim. Te, ko, šta, di, zašto, ovo, ono, mene to ne zanima. Mene zanima ona, jel sam s njom, zanima me ja. Svako kad napravi sranje, u reality smo i samo znamo, na jedne druge smo upućene. Pričam realno, kao i uvek. I Viki i Marko, kad se posvađaju ljudi, uskoži, jebote, ste videli ovo šta se desilo. Ti daleko, jebote, dolazi, to je normalno. I ja i ti smo pričali kad neko napravi sranje, jebote, vidio ima. A mene bolje sa tvoje strane. A to je normalno. Ali ne možeš da ide. Jer ja imam s tobom bolji odnos. Jesi ti imao prošle godine situacije koje kakve, di sam ja tebi ako mogo pomogo, pomogo, ako ne odmogo ti nisam sigurno. I nisam bio jedan od mnogih ovdje koji ste jebali. Čime sam te odmogao, čime sam ti ja odmogao? Mnogim stvarima, tim spominjanjem nekih stvari koje si čuo, vidio, analiziranjem, ponašanjem ovim onim. Pa kaži konkretno, evo ja sam tebi konkretno. Konkretno ti kažem. Pa kojim stvarima? Ne mogu ti reći konkretnije, kako da ti kažeš konkretnije? Pa situaciju, znači konkretno situaciju koju sam ja analizirao ili ne znam ja šta. Jesam ti pričao dva, tri puta i rekao neke situacije gdje su mi nelogične. Tek ćeš biti. Jesi ti nelogično što sam se ja javljao da komentarišem? Ne, ja naprotiv kažem, reci za sve što mi, ali ne da mi kroz budžet zavučeš ga, da mi ga zbog hotela, zbog nečega što sam ja rekao ovdje ili ona na neku temu. Misle da je zemlja ravna ploča, pa su za ispitivanje. Razumiješ? I? Ljudi misle... A što me pitaš za ljude? A zašto me? Odavde što si me pitao za ljude ove care? A što si me pitao za ove ljude? Nisam te uopće pitao za ljude. Kako me nisam te pitao? Ti si me prvi spomenuo. 80% ti si predstavnik ovih ljudi. Ti se meni tako obratio večeras. Ne, ja ti predstavljam svoje mišljenje. Ja govorim ispred 80% ljudi. Ne, zato što ne smiju da kažu, ja sam taj koji iznosi svoje mišljenje. Pa znači ti zastupaš. Ne, ja zastupam svoje mišljenje.
a čujem tuđa mišljenja. Ali se ne vodim tuđim mišljenjem. Vidi, Bura, za mene ne diraju njihova mišljenja. Čekajte, ljudi. Kako mene može dirnut mišljenje nekog... Moje mišljenje gdje sam prokomentarisao budžet od Nenada Aleksića koji je dao velike budžete zbog toga što su mu spasili stvari. Ja sam samo rekao da je danas Stefan komentarisao... I što sam ja rekao, jeste, to jeste. Što sam rekao da me ne stavljaju u koš. Ti je to problem nego što si ti rekao da nećeš u koš. Ja to vidim tako. Ali Stefane, i taj budžet je apsurdno okej da si... Mislim, ja ne znam uopće čemu, uopće, ali ajde, to valjda tako mora biti. Sad je on. Ali moj budžet komentiraš što je meni ša dao veliki budžet. Nisam samo tvoj komentarisao, brate. Komentarisao sam svači. Komentarisao sam i Aleks, i Matori, i svači budžet sam ovdje komentarisao. Znam ja na šta se to misli. Znam ja kako se to alubira. Upravo to, gde sam rekao da je trebala dobije veliki budžet. Aleks tek neću, evo ja ti kažem, Ivane. Vezano za nju... To tek ne želim rekao komentirati. Rekao si, mnogo je ona se nešto... Kako si rekao da Lili zaboravila? A ja ti kažem da ovdje postoje ljudi koji ga stvarno mrze. Ja ga ne mrzim, Milane. Ko su Gunem oni? Što mi boli ovo, neka ustanu, neka pričaju. Ja ti kažem ovdje ljudi da te koji ja... Te baš mrze. Ma joj, ba mene mrzili i Lani. Ja te... Mene vidit nisu mogli očima. A preko Lani. Ali naš, hi, i na polju i ovdje i ovdje i onda. Mene ne mogu kroz život da me vide. On neki radi ovog, neki radi onog. Neki, da ne pričam ja. Kako i šta, da ne ponižavam ljude. Neki zbog ovih razloga, neki zbog onih razloga, znaš. Ne mogu da me vide. Jebi ga, zamisli da me svi vole. Da sam Đole kralj, vi pa me svi vole, svi, slatki Filip. Razumiješ? Tako da, to mačku o rep. To sam ja navikao kroz život da su ljudi meni gledali di će mi gambetu nogu postaviti. Ali vidjene za te vas koga voli u rijadu, čiju koga voli? Čiju koga voli? Nikoga. Pa šta da probaj? Mnogi jedni druge. Mnogi jedni druge uzdižu, guraju. Znaš, kako mi žele da ljudi. Dinu, blate, Zolu, blate, svakoga voli. Vidi, ti znaš, Mićo, kakav sam ja. Đedoviću, ja sam prvi put za 2 godine izgovorio ove riječi. Prvi put. Ja se kad doživjeli ovdje od mene da sam se ja ustao i rekao ljudi me ne vole, ljudi me mrze, ljudi me ne podaju. Ja suprotno. Ja kažem, nemam pritisak, ne diraju me, ne ovo, ne ono. A ja svakodnevno, vidi, znate vi zašto ja da vam budem direktan, o nekim stvarima se ne priča zato što su jasne i glasne i zato što iz dana u dan u našem odnosu su problemi. A ove druge stvari, i to je crno na bijelo, mi smo loši ispali pa smo loši ispali. Ali daj da je budu još loši radi drugih stvari. Da. Daj radi hiljadu još drugih stvari. Prema nama, Milane, vidiš da... Milane! Mi, ovdje, kada god smo ustali, pričali smo o našem odnosu. On može da priča, oni ne. Mi smo pričali o našem odnosu. A što se... Nikada nismo indirektno spominjali druge odnose, niti pričali o drugim ljudima. Ti ljudi pričaju o nama indirektno. Možete. Pa ja to i kažem. Ej, da se zna da su njih dvoje loše učinili samo njemu, a vi ostali ti loše za komentarišu. A šta komentarišu? Evo ja te potičem da... Evo ja te potičem da pričaš baš o tim dijelima. I ti i drugi. A ne, da li ja pišam i serem u hotelu, da li jedem? Miđo! Ovdje, ondje, da li dobivam veliki mali budžet. Pusti, to je za... Miđo! To je za koji ste ne priča. Pusti Marka nešto da... Marko! Izvini, što ste prekrali? Čekam cijelo vrijeme, pa ajde, reko da se ne naglašam. Radi se o tome, brate. Ja sam s tom stvarno bolji nego sa Karićem, u tome je stvar. Šta sam ja primijetio? Tebe Karić generalno ne mrzi, ni to ima toliku averziju. Pusti prema te mržio više, tu ne, reč. Zato kaže, nema on toliki pik na tebe. Ja tebe znam da ponekad u fazonu ti je ekstremno dobar, dođe Karić i ponekad ti strese ono što mu nekako zasmeta. Ne, šta njemu smeta? Mesto. On tebe stalno goti. Ja ne da se njemu... Kod njega ništa ne smeta, ništa ali se radi o tome. Šta njemu ponekad zasmeta? Njemu ponekad zasmeta... Ne ulazim u život. Care, njemu ponekad zasmeta vaša neravnopravnost. Ja sam se s njim jednom, kad su bili oni novinari, gdje sam si ja malo isto nacimo zbog toga, u hodniku, ja i on se pogledali fazonu, pogotovo je bila Dalila, ti manje, ti si malo, da bi nju podržao. Gdje je Dalila ustala i rekla, ovi ovdje monstrumi, ne slušaju životinje, ne znam ti nija šta, vi ste u tom fazonu tražili totalnu tišinu, a vi je možda ponekad isto ne pružate. Ti je, na primjer, care, ti znaš da uvidiš to i kažeš, I'm sorry, ti si možda malo... Ja odem na kauči, sjedim sam, čovjek. Ti si tu možda malo pribrani, ti si malo pribrani, ali ja kapiram Karića, njega ponekad smeta što ste vi u skupu, imate tu bahati taj stav i možda sebe, ne, pa nije to okej, samo kažem, ponekad i meni ono kontam se, dobro ljudi, nisu mi baš tolika stoka, mi znam da ste vi tema number one,
Mi to znamo. Ali, na primjer, Dalila ne može da kaže za Viktor i za mene ove nisko budžete teme, a vi se ponekad, brate, posvađate oko pice jebene. Razumiješ me? Tako da, vidi, brate, ja ti kažem. Da će se provlačiti prsti u vagini. Dobro, te teme se ne hvatam ja. Hoću da kažem, ovako ja mislim. Ja razumijem da tebe ponekad iznervira što ti to Karić ne kaže u facu. Ja to razumijem. Ja samo smatram. To su izgovorene riječi, punjeni silosi, a ovo je situacija koja se dogodila i kojoj ne treba dati na važnosti da se opet protegne. Ja se slažem. Znam ja, kažem ti. Ona nije htjela da se potegne tema opet između mene i Viktorije šta se desilo. Dalje, bura, situacija ustaje i slično, nema razlike. Hoću da ti kažem, care, ženo, ej, možeš se okrenuti, samo da ti kažem nešto. To je rečenica koju sam ja izgovorio u svađi. Tiše, tako je možda i rod. Care, ja razumijem, care, ja razumijem. Pa, upozorio si ti u svađi. Care, care, slušaj mi, ja razumijem tebe i Karića. Tebe razumijem kad kažeš Kariću, reci mi to. Ne znaš ni šta sam rekao, ali... Ej, jebo se, care, ne slušaj, ja više slušam. A svađam te, tema ova, tema ona, tema ovakva, tema onakva. Da, možda jeste u toj situaciji, jer pričam o nečemu što je za mene, možda je za tebe u toj situaciji bilo od životne važnosti, jer ste se posvađali oko Zole ili oko Pite. Meni je od životne važnosti što je ona napravila zločin vijeka. Ovdje i svaki put kad pričam, znam kad kažem krivu rečenicu na konto njega ili nekoga, da mi se vani glava odrubljuje i stavlja na vješala. Ne, mi smo više osudili, brate, na koji način ona to bljuvotski rekla po nama drugima, više u tome stvar. To je Karića iznerviralo. Mene čak zato iznerviralo. Kada pričaš o situaciji ti ili neko drugi, o nekoj kad si imao s Marijanom ili nekim, ja sam prvi sjeo ovdje. Ne, ne, zato kad ti si bolji, ti si malo bolji, tebe i nisam toliko... Kad je situacija gdje ti imaš svađu s Irmom, sa... Ma, normalno, ko šiša to. Kad je bilo... Ja ne ću znam, da kažem pa Spasevićka, pa ono s Rečićkom, onaj maskembal ovdje. Ma normalno. Pa ja odmah idem pljugam ja, ne, cigaru. Care, hoću da kažem, ne, ja hoću da kažem, već? Tebe razumijem što kažeš Karić, brate, već? Reci mi to direktno, što okolišaš, smatram da imaš neki pik, a razumijem i Karića, ne imam toliku averziju, toliku kao, ne znam ti ni ja, netrpeljivost prema tebi, nego njemu se nakupi ponekad, pa to tako indirektno kaže, najradije ti ne bi ni govorio, te generalno on gotivi, samo mu smetaju ti neki stavovi, neki postupci, kad se vas dvoje u kombinaciji. Milane, jebi ga, ja tako samo smatram. Od nekih ljudi, konstantno i svakodnevno, ja to ne volim ni spominjati, ni provlačiti, ni ne zapamtiti. Evo jedan usto. Mnogi ljudi ovdje provuku, a ne bi trebali. Ni mene, ni nju. Mnogi ljudi provuku svakodnevno i s nekim situacijama i nekim postupcima i potezima, ja ne znam da li se to vidi, rade neke određene stvari. Kad na to još sve, ja to pretrpim, prešutim, pustim niz vodu, ovo, ono, vamo tamo, često se s njom posvađam radi nekih gluposti, a s mnogima bi trebao. Kad na to sve ustane neko da priča o tome da li sam uzeo picu, da li sam dobio veliki budžet, da li sam se tuširao u hotelu, meni se sloši. Znači, recite ljudi ovako, o meni, o mom liku, o mom dijelu, o mojoj vezi, sve najgore iz vaše mišljenje, da li je najbolje, da li je najlošije. Nemam problem s tim da neko na normalan način mi kaže i kritiku najgoru moguću. Ali ne volim kad vidim da mi mnogi ljudi ovdje... Indirektno. Ajde, pustit ćemo to, a pričat ćemo o banalnim stvarima, ali i te banalne stvari kad pripišeš... Dobro, ali kad uđeš u svađu, čuješ sve. A jeste, vidim ja tu sve. Vi ovdje kad uđete u svađu, sve saznate. Niko nije komentarisao njegove postupke. Imaju pravo da kažu uzupi, imaju pravo da kažu. To je njemu krivo. I šta je problem? On hoće njega da komentarišu. Ej, a šta je problem kad kažu recio da je loš čovjek, tako? Nikad se ne gura da uzme, ne uzme tu picu. Dođe da 20.000 ljudima da imaju da jedu, da im sve. E to ne. A kad dobije veliki budžet, to je pravi. Dižemo ruku. Ile, evako, slušaj, stoji. Stoji, što u sto mojih srana. Stoji da su teme. Stefan, bacio si mi hiljadu dinara kao kjeru nekom i tako sam ti vratio. Bacio sam svima u sobi. Tako sam ti ih i vratio. Tako sam ih bacio svima. Stoji da ovdje donese, ne znam. Svima sam stavio sam na sobi ovako i podijelio sam kod svaki put pare koje sam dobio na ruletu. Da, ali ja eto... Uzao sam pare i bacio svakom na kredu. Ja tebi nikad ne bi bacio, na primjer. Ćoška ili ne znam ja. Evo, još si se kao... Još si se svađao. Evo ja ću ti reći, ja kod vrata na krevetu sa Majom i ti mi je tamo ili imaš para za kocku večeras i ja ovako na konta i ti uzmeš ovako i baciš ljudi. Pito sam te. Da. A ti mene nisi pitao, nego si ušao, svađao si se s Dalilom, zabole me kurac za pare i ovako si zavrljačio meni u ćošak. Nije, nego sam svima ovako na krevet, tebi je krevet bio dole do ćoška, tebi sam bacio. Nekome sam ovako stavio. Okej, ja ti kažem da nije tako bilo. Ne znam, ali vidiš ti kako se meni gleda.
Kako ti mjeriš meni? A evo i ti meni isto. Da sam ti bacio, sam ti donio, da sam ti donio ovako, rekao biš po nisu. Isto si tako, isto ti tako, isto gledaš moje komentare i tumači. Ne, ne, vjeruj mi. Ne, pa dobro, car, ne bi te šiš ovdje šest sati, ne bi te... Vjeruj mi, brate, nemoj da... Okej. A vidiš, ja već tumačim i te stvari, meni stvaraju teoriju sad. Ti si bolestan onda, pa ti si onda bolestan. Bolestan sam, bolestan sam. Bolestan sam. Kako nisam bolestan? Ima ozbiljne stvarima da se priča, pa ću pričat. Ajde čujemo i Mesura. Mesura, izvoli. Mićo, ajde čujemo Mesura.